Tokom emisije Pitanje gledalaca pokrenuta je tema raskida Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. Marko Janjušević Janjuš je otkrio da predviđa diskvalifikaciju Kulića, tako da on smatra da je ovo za njih kraj realitija, jer Zola neće oprostiti Miljani što je nakon raskida otišla u krevet sa Nenadom Macanovićem. Došao je kraj Miljaninog realitija, sledi pakao koji se neće završiti dobro, jer joj Zola više neće oprostiti. Biće masakra, sledi to što će Marija i čerka doživljavati, a to su bolesne stvari, rekao je Janjuš. Bolje da ide kući nego da bude sa Zolom, rekla je Marija.